Dobrodošli u emisiju Modni magazin. U narednim minutima gledat ćete. Stalno trebaš da pripadaš nekom taboru, klanu i tako dalje, međutim kad si ono svoj, kad nisi ničiji, znaš što je onda jako dobro. Naravno, tu ima još sa strane gomila neki projekat, između ostalih i VIP karaoke festival humanitarni koji radili smo već, recimo, ja ne mogu sad sedem tačno peti ili šesti put. Pa, uložim puno truda i ljubavi pre svega, jer je to nešto što mogu da kažem ovaj da mi inspirisalo pri kreaciji svih tih modela. U IMO centru održane su humanitarne karaoke na kojima su učestvovale mnoge poznate ličnosti. Pobednici karaoka su svoju nagradu donirali organizaciji Podrži život. Pogledajmo kako je tamo bilo. Poznate ličnosti srpske javne scene ujedinile su u ideji da pomognu onima kojima je to najpotrebnije. Mada neki od njih priznaju da nisu najbolji prijatelj s mikrofonom, a drugi pevaju samo u kupatilu sa čvrsto zatvorenim vratima, oni su rešili da učestvuju u humanitarnom IMO VIP karaoke takmičenju koje je održano 18. novembra u IMO Outlet centru, da pomognu i da se dobro zabave. Pobednika humanitarnog IMO VIP karaoke festivala čeka nagrada od 50.000 dinara, a on će sam odlučiti kome želi da pomogne tim novcem. Pošto ovo nije obično takmičenje, poznati nisu pevali uz karaoke mašinu, već uz band Kao Kao iz Beograda. Mikrofone su u ovom pevačkom okršaju ukrstile glumice Jelica Kovačević, Miljana Gavrilović, Katarina Gojković i Iskra Brajović, voditeljke Dušica Miljuš i Bojana Ristivojević, pisac Ivana Kuzmanović, glumci Ivan Tomić i Dragan Marinković Maca i novinar Saša Jovanović. Žiri koji određuje pobednika takođe čine dobro poznata lica. Pobednica prethodnog VIP karaoke festivala Katarina Lazarević, pevačica Mika Kostić, muzičar Filip Pat, pevači Prljavi Inspektor Blaža i Boris Režak, voditeljka Tanja Vojtokovski, twitteraš Boris Trivan, kao i specijalni gosti. Port paru Beogradske hitne pomoći, direktor Kanada Macura, bivši kapetan Crvene zvezde Nikola Mijailović i poznati svetski violinista prvaka Briselske filharmonije Hačatur Almazijan. Ko će na ovom takmičenju pobediti stvarno nije preterano važno. Mnogo je bitnije da će se pomoći nekome kome je to potrebno i da će se svi dobro zabaviti. Sa poznatim novinarom i urednikom jednog portala razgovarali smo o sve aktuelnijim reality programima kao i o njegovoj knjizi koja je naišla na odlične kritike čitalaca. Sa mnom Aleksandar Sali Ignjatović. Ja kažem da je ovo godina realitija. Ja ću započeti takvu priču sa tobom jer prosto svaki moj gost je uglavnom izašao iz realitija. Tako se dešava. Srećom, pa ti nisi, ali ja želim eto ti sa novinarske strane da objasniš zapravo tu psihologiju. Hoćeš da ti objasnim ozbiljno ili hoćeš da se šalim? Hoću da, ajde, može ovako, za početak da se šališ, a onda da pređemo. Hoćeš da idemo i ja u zatvoru ili da ne idemo? Nećemo, ne. Dobro, a nećemo da idemo, dobro. Jer da hoćemo da idemo u zatvoru, ja bih ti rekao da to nije slučajno što je toliko reality, a sad u ovo vreme kad se živi ovako teško i kad grcamo u svim živim problemima od obrazovanja do posla, u svim segmentima nam ne ide baš najbolje, pa je onda reality jedan lepa igračka, ono hleba i igara, samo što sad malo zafalilo hleba pa je ostalo samo igara i tim realitima pokušavaju da nas ono smire, da sedimo pred televizorom, da budemo dobri i da nam isperu mozgove, da to gledamo i da ne razmišljamo ni o čemu drugom. A šta je kod tebe u tvom realitiju, to jest u tvom životu novo? Ono što naši gledalci možda ne znaju. Pa kod mene je svašta nešto novo i uvek ima nešto novo. Ja ono, volim sve i svašta, volim sve što vole mladi. Što bi rekla Dara. Da. Tako da svašta nešto radim. Trenutno sam preokupiran zapravo portalom Informer.rs
koji je počeo 27. januara ove godine i za nešto manje od godinu dana mi smo postigli stvarno fantastičan uspeh. Hajde sad ne hvalim se, ali u realnim nekim okvirima je to stvarno tako. Pokušao sam da snimam tu seriju Misterije Srbije, umeđu vremenu se pojavila jedna druga produkcija koja je došla na istu ideju nekako slučajno, ne znam kako. Vidim da su neke priče radili iz moje knjige, pa smo onda seli i dogovorili se da nekako to malo zajedno radimo. Šta će biti od toga, ja još ne znam. Ja u svakom slučaju imam gotovih 5 epizoda serije Najveće tajne i misterije Srbije. Ako Bog da, bit će ih tih 7 da zatvorim sezonu na 12, pa da vidim šta ću s tim da radim, kome ću to da prodam. To su projekti koje ovde u Srbiji jako teško prodati jer je skupa produkcija. Ja sam puno uložio u te epizode koje su do sada snimljene. Nisam se dogovarao unapred sa televizijama zato što ne želim da me niko ucenjuje i hoću da to uradim onako kako treba. Dakle, pokušali smo da napravimo neku produkciju koju imaju, ne znam, Discovery ili National Geographic, da to stvarno izgleda dobro. I ja ću tu stvar tako gurati do kraja. Na kraju možda neću ni da izguram, ali u svakom slučaju neću da puštam na TV nešto čime nisam zadovoljan. Eto, to je ono čime sam uglavnom preokupiran. Naravno, tu ima još sa strane gomila nekih projekata, između ostalih i VIP karaoke festival humanitarni koji radili smo već, recimo, ja ne mogu sad sedem tačno, 5. ili 6. put. Prvi put u jednom prostoru koji je bio drugačiji od klubskog i to je negde bio izazov napraviti neku dobru matine zabavu od 19 do 21. To je neka zaboravljena forma koja se u Srbiji dugo nije radila i na mestu gde ljudi stvarno nisu očekivali, niko nije znao šta će tu da se desi. Po meni je ispalo jako lepo i mislim da ćemo ponoviti. Ja sam u tebe dobila knjigu Najveće tajne i misterije Srbije sa posvetom, moram da se pohvalim, i meni se jako dopala. Kako je knjiga naišla, kako su čitaoci reagovali na tu knjigu? Ali ja sam stvarno prezadovoljen kako je prošla knjiga. Distribuciju su radili zajedno Laguna, znači naša najveća izdavačka kuća, i Informer koji je prilično uticajna i velike novine. Na kioscima se prodavala, nije bila skupa, namerno smo išli na neku nižu cenu i to se jako, jako fino prodalo. Umeđu vremenu se pojavila ideja naravno da radim drugi deo knjige ili da možda umesto drugog dela napravim Najveće tajne i misterije Balkana, budući da puno mailova i poruka na Facebooku sam dobio ljudi koji nisu iz Srbije, dakle Makedonija, Bugarska, Bosna, Rumunija naravno, koja je poznata po tim stvarima. I ako budem ikako uspeo da nađem vremena, proputovaću malo te balkanske krajeve pa ću raditi Najveće tajne i misterije Balkana. Nisam još odlučio, nisam počeo, s druge strane čeka me jedan roman koji je na pola i to je onako ozbiljan pritisak koji vrše na mene razni ljudi, počeo od mog sina koji ima 15 godina i kome se sviđa ideja romana, potpuno je oduševljen idejom. I pritiska me onako žestoko da ja taj roman završim, kako bi on kad završi 4. godinu srednje škole umetničke u kojoj inače ide, mogao da režira film po toj knjizi, mislim, da. Hvala ti, Sale, na razgovoru. Hvala tebi puno, nadam se da ti je ovo bilo okej, veliki pozdrav za sve gledalce i vidjet ćemo se mi još. Kaže da se u realitiju dobro snašao. Sa nama je podelio svoje utiske, sa mnom Ivan Gavrilović. Ćao, Ivane. Ćao, kako si? Dobro. Evo, dobro, kako si ti? Evo, super, malo sam izašao posle onog ludila, kad mi je Aleksandar rekla da sam bio 67 dana u farmi, to jest na farmi. Nisi verovao. Da, uopšte nisam imao predstavu o vremenu i uopšte nisam znao da tako može u principu čak da se navikne na neke nelogične stvari koje zaista za današnje vreme apsolutno nemaju nikakvih dodenih tačaka sa današnjim modernim životom. Ali zaista čovjek kad uđe u tu igru i kad potpiše taj ugovor i kad se igraš tog reality programa, možeš da budeš vulgaran, da pokažeš to neko vulgarno stranu kao što ih ima masa, a možeš da budeš iz toga onako da ti Bog da izađeš normalno i da te ljudi zavoliš. Što je neki moj slučaj, mislim da sam uspeo u toj nekoj moj misiji da ja napravim od sebe ono što jesam, to jest da, znači, što više pevam, da se dobro zezam, da kad su žurke pravim dobre atmosfere, da kad su svađe imam svoj stav, da ne možeš nikoga da te povede, jer tamo jako je zajebano da uđeš u priču, recimo da te neko
stalno trebaš da pripadaš nekom taboru, klanu i tako dalje, međutim kad si ono svoj, kad nisi ničiji, znaš, to je onda jako dobro, znaš. To ljudi cene i onda, znaš, ono, ja sam recimo imao tu jednu opasnost, pošto 30 godina sam sa Kristijanom drug, znaš, i onda sad opasnost po znacima navoda, znači šta to znači opasnost, znači normalno logično je bilo kad uđemo ono, to će sa njim da budem najbliže, se znamo sa ovim pa i znamo se u Maltene od 15. godine. S kim si ti još najbolje slagao na farmi, osim s Kristijanom? Pa dobro, ja da ti kažem, meni Maja drugarica, ono, već 20 godina, Maja je jedan igrač neviđen, ona se zajebava tamo. Znači ona mi namigne i kaže, jao, kako su svi ovdje glupi, znaš, onda su ovi upenci. I onda kreće priča i onda kaže, znaš, mnogo mi je dosadno, kao, svi pevaju neke seljačke pesme, ono, kao, jodle, znaš, ono, fazono, pošto svi pevaju neke, ono, znaš, krš pesme, ono, neke, to se u svoj poštovanje. Ali, i onda mi tu kreće, onda ovdje što pevaju, onda se pecu, znaš, onda ona to igra i tako. Vendi isto koja je, znaš, ono, kraljica tog objašnjavanja, znaš, onih uvodi. Vendi kad je ušla, pošto mi svi znamo, znači, prirodno ovako, jako se dobro poznamo i jako smo dobri drugari i prijatelji, čak sa Vendi i sa moja mami je pevala na tri albuma, praći vokale, mislim, žena koja peva, znači, posebno je Džekljevska, mislim, ljudi nemaju pojma za to, mislim, znaš, ona je svojala kod i hiljade nagrade, znaš. Mislim, ne sad kao ja, kao nešto da branim karakter, mislim, žena je pevačica, ono, par excellence, peperoša. Mi pevamo Deep Purple, Sweet Child on Time ili I'm a Blind Man, ona počne da peva to, onda ova farma cijela, ne znam čemu se radi, kapiraš, a to je lepo kad te niko ne razume, ti imaš svoj slang, razumeš, imaš svoju priču. Mi smo Beograđani, znaš, rođeni, ona nije, ona iz Niša daš u Beograd, ali prosto je, znaš, ono, naučila, onda Bojana, koja, ja sam je zvao Mišelin, liči malo na Mišelin, ono znak, znaš, ono, pošto je debela malo kao Mišelin znak, ali ona meni nikad skapirala da ja zovem nju Mišelinka, zato što sam debela, nego ja njoj kažem, znaš, Mišelin, ti si u stvari pošla karera za pevanje. Stvarno peva neverovatno, što ono. Utjeci se i dalje sležu, nisu još u potpunosti, ali eto, kakvi su tvoji planovi dalje? Imaš i neke planove? Pa imam, naravno, da, ja imam, mislim, ja radim, da, ja radim već, znači, stalno radim, znači, ja ne predstavim u studiju, sam ne radim, da, radim sa ljudima mladim, sa ljudima s kojima sam radio i pre 5-6 godine pesme koje slažem. Ja imam preko, recimo, jedno 50 pesama koje su tu. I evo sad sam, juče sam baš otpevao prvi put jednu prelepu baladu. Upravo malo da obrnem malo tu neku priču i da ljudi vide to neko pevanje moje, nešto ispevavanje i tako dalje. Jer, znaš, mnogi ljudi kad imaš 200 na sat peva i došao sa ženim i tako dalje, koje su zaista legendarne pesme i tako dalje, kojeg se ne bi odrekao nikad u životu jer ih mnogo volim. Čak sam sad uradio sa jednim predivnim prijateljem pre svega, a naravno i umetnikom, Rajom Simonovićem iz Crne Gore, uradili smo duetsku verziju Došla ste ženim, da je to prosto neverovatno kako je to ispalo. Dela dokazuju, a ti ako se sam hvališ, to je onda onako malo degute, tako da poruka je ono kao super, hvala Bogu da sam bio tamo. Sad ne bih išao sigurno, ali super što sam bio. Lepa poruka za kraj, hvala ti. Ja ću da plačem malo, ali znaš ti ko sam ja, bre, znaš ti ko sam ja? Ti si Minion. Ja sam Minion. Come on, nazvo me tera, nazvo me tera, ali je problem što sam nekoj drugoj veran. Profeta žena, profeta lepa, prelina leta, prela, ubija me želja. Razgovarali smo sa Tatjanom Krstić, devojkom koja kreira odelca za kuce. Pogledajmo u narednom prilogu. Reci mi odelce za kuce, kakve ti odelce zapravo praviš? Pa radim odelce koje su po anatomiji malih kuca. U pitanju su skafanderi, jaknice, kaputići, prosto sve ono što je neophodno kada kuca zimi, odnosno kada je jesen zima u pitanju, da izađe u šetnju. Upravo je sad pravo vreme, je li tako? Da. Ulazimo u taj neki hladan period. Kako odelca traže? Da li traže neke neobične forme ili je to uglavnom nešto onako klasično?
Pa, naši kupci u principu traže nešto što je ipak klasično. Nešto što je funkcionalno, nešto što je lako za oblačenje, mislim, pre nego što ih spreme za šetnju. Dakle, da mogu da se lako oblače i svlače, a opet to da izgleda prepoznatljivo, drugačije i eto da bude onako pravo fancy kuce u šetnji. A koliko tebi to vremeno oduzima i koliko truda ulažeš u sve to? Pa, ulažem puno truda i ljubavi pre svega, jer je to nešto što mogu da kažem da mi je inspirisalo pri kreaciji svih tih modela. I ono što je najbitnije, kako sam i rekla na samom početku razgovora, jeste da su svi ti modeli rađeni po njihovoj anatomiji. Dakle, najbitnije je da ta funkcionalnost, da oni mogu neometano da kažem da šetaju, a opet sa druge strane da to bude ipak i onako modni neki da ima pečat i da bude drugačije. Koji su materijali u pitanju kada ti praviš ta odela? Pa u pitanju su italijanski materijali, pamuk, sintetika, a kada su džemperići u pitanju, to su francuski materijali. Ono što bih posebno naglasila je da jedna i druga vrsta materijala ne štete koži naših ljubimaca, jer je to svakako prioritet. Osim što vodimo računa, mislim, o njihovom zdravlju, tako i Fancy Dog takođe vodi računa prosto da njihovoj dlaki to ne šteti. Osim od delca za kućiće, da li praviš još nešto možda, eto, mislim, s obzirom da jeste zima, ali ja verujem da se i leti neko zanima za tako neke neobične modne detalje za kuće. Pa da, ja sam prosto tu neku ideju i ljubav prema njima našla sa Anom. Ana je inače sestra od naše poznate pevačice Jelene sa 2L. Ona radi nakit, tako da sa jedne strane ja oblačem kuce, ona radi taj neki, da kažem, ono asesor i kompletirali smo ih jednim takvim prepoznatljivim modnim stilom. Moram da kažem da si gostovala na dosta emisija i dosta tih manifestacija. Koje su u pitanju? Pa jesam, bila sam u septembru mesecu na Dog Festu, to je druga manifestacija koja se održala početkom septembra meseca. Takođe, sada za vikend bit će pet parti, pred novogodišnje, dakle, žurka za naše ljubimce u Delta City-u. I nešto što bih posebno najavila jeste 6. decembra internacionalna međunarodna izložba pasa svih rasa, koja će biti u hali 4 Beogradskog sajma. E pa kad si spomenula rase, za koje ti rase uglavnom radiš odelce? Pa, najčešće radim za male rase, to su one koje drživamo po stanovima, dakle, u pitanju su maltezeri, bišoni, patuljasti šnauceri, s tim što bih htjela i posebno da naglasim da radim i neke nestandardne modele, kao što su, recimo, za francuske buldoge, za mopsove, prosto to su kuce koje su netipično, gadi da kažemo, ove izgleda, ima, na primjer, kod njih je obim grudi drugačiji nego kod svih ostalih kuce. A estrada je prosto poludela i ja mislim da svi oni imaju neke te kućne ljubimce koji su uglavnom male rase. Kakva je zainteresovanost što se tiče njih kada su odelca za kuće u pitanju? Pa, zainteresovanost je sve veća i veća. Upravo onako kako si i rekla, i oni su sami po sebi, osim što su javne ličnosti i što su prepoznatljive, žele i da se njihove kuce nekom tom odećom razlikuje, jer kako su trendovi u svetu već davno nastupili, tako eto počinju i prosto i ovde kod nas su sve veći i veći. Tako da Fancy Dog je takođe radio za neke od, da kažem, poznatih ličnosti i sve više i više, da kažem, u tom nekom estradnom svetu. Rekla si da je pre svega ljubav ključna kada je u pitanju tvoje pravljanje odelca za kuce, a inspiracija, odakle inspiracija dolazi? Pa inspiracija upravo iz te ljubavi, tako, iz te ljubavi prema njima. Naime, ja imam konkretno patuljastog šnaucera, medicu, koji ima 3 godine i on je taj koji me inspirisao, jer su svi oni nama pružaju vlasnicima jednu bezuslovnu ljubav i osim što vodimo računa, da kažemo, o njihovom zdravlju, o njihovoj ishrani, što ih sve više i više, jel tako, vodimo kod frizera, smatrala sam da je to nešto najmanje što ja mogu tu bezuslovnu ljubav da uzvratim, jeste da ih ulepšam na neki svoj unikatan i, eto da kažem, prepoznatljiv način, a to je odelce. A kako si došla na tu samu ideju da počneš da praviš odelce za kuće?
Pa eto, kako sam i rekla malo pre, zaista sasvim onako spontano, prosto smatram, kako sam i rekla, volim prosto modu. Pratila sam, eto da kažem, da su, na primjer, svi ti neki poznati kreaturi kada kreiraju neke svoje modele za ljude, za neku predstojeću sezonu, oni odmah kreiraju ta neka, da kažem, odelca i za kućne ljubimce. To kod nas nije u toj meri, da kažem, zastupljeno, tako je, i eto, to mene zaista na sve načine inspirisalo da, eto, ja probam i, eto, tako da već 3 godine se bavim time. Super, hvala ti puno na razgovor. Hvala i vama puno. Sledi rubrika Savjeti lekara. Ekipa modnog magazina nalazi se u ordinaciji dr. Kejane u Novom Sadu, pored mene i Ivana. Ivana, dobrodošla u emisiju Modni magazin. Hvala vam, dobro večer. Ja nekako navikla da uvek pravimo neki razgovor i razgovaram sa doktorkom Janom, ali ja moram da kažem gledalcima da sam ja imala prilike da uradim jedan divan tretman i da mi upravo taj tretman radila Ivana i da sam prezadovoljna. Ivana, ti prvi put gostuješ u emisiji Modni magazin, ali pre nego što pacijent se odluči za neke agresivnije tretmane kod doktorke Jane, jako je bitno da uradi i pripremi lice, to sam naravno uradila ja, ti si moje lice pripremila, da bi kasnije doktorka uradila kapke, ja sam radila kapke, pa onda ne znam, jagodice i tako dalje. Koliko je ta priprema lica jako važna? I kada je u pitanju mezoterapija, priprema lica je neophodna. Predivno je što u današnje doba možemo da ostanemo bez bora na čelu, oko očiju, što možemo da podignemo uglove usana ili recimo da imamo istaknute jagodice ukoliko je to za naš oblik lica adekvatno. Međutim, ono što često naši klijenti takođe zaboravljaju da je neophodno pripremiti lice za jedan takav tretman. Ta priprema podrazumiva dubinsko čišćenje lica koja u stvari omogućava hidrolipidnu ravnotežu. To je ujedno i predigra, odnosno preduslov da uradimo nešto od sledećih tretmana poput bioloških ili recimo hemijskog pilinga, pilinga voćnim kiselinama i sličnih tretmana revitalizacionih. Pričali smo o biološkim tretmanima. Biološki tretmani su tretmani koji se posle 25. godine rade, oni imaju anti-age efekat, odnosno usporavaju starenje kože i omogućavaju smanjenje pravljenja bore. Međutim, to nije u suprotnosti s onim što doktorka Jana radi sa mezoterapijom. To su dva totalno različita tretmana. Ja pripremam kožu za mezoterapiju i posle mezoterapije održavam kožu i prolongiram trajnost filera, odnosno svih onih aktivnih supstanci koje doktorka Jana implementira u kožu. Prilog koji ćemo sada videti, reč je o kom tretmanu? Biološkom tretmanu, znači dobro. Biološki tretmani postoje različiti, recimo za hidrataciju, za regeneraciju, za oksigenizaciju. Danas ćemo videti jedan hidrotretman ili po želji kolagensko-hijaluronski tretman. Šta je prednost ovih tretmana u odnosu na ranije? Pa nove tehnologije. Sada imamo u stvari nanotehnologiju i molekule hijalurona koji mogu da prodru kroz kožu za razliku od pređašnjih tretmana gde se u stvari sve odigravalo na površinskom sloju kože. Sada u stvari hijaluron ili kolagen stižu direktno do dermisa. Tako da su efekti daleko bolje nego ranije. To je biološki tretmani podrazumevaju u stvari miks hranjivih maski, aktivnih seruma, filera, koji u stvari neguju kožu. Sad, da li je hidriraju ili je recimo zatež liftinguju. Nalazimo se u bolnici Adonis, razgovaramo sa doktorom Gačevićem. Zdravo, doktore. Zdravo i dobrodošli. Hvala lepo, mi zatekli gužvu ispred, do malo sačekali. Pa pazite, kao u domu zdravlja skoro, ne, ali verujte, evo, malo hirurgije, danas sam imao 3 operacije, pa ima dosta kontrola, pa novih pacijenata, ali dobro. Uglavnom, uspijem ja to završim, ja i moje kolege naravno, i moji saradnici, ima nas dosta.
ali mislim na zadovoljstvo pacijenata stignemo. To je najvažnije. Bili ste skoro u Ženevi, ja moram da kažem, i ja možete našim gledocima da kažete iz kog razloga? Pa bio sam neki dan, u suštini idem dosta van iz razloga što, ajde, prosto nije loše videti nešto novo, nije loše videti kako kolege rade. Bio je jedan workshop iz hijaluronskih preparata, to su ovi preparati kojima se malo radi lice, usne, periorbitalna, odnosno regija oko očiju i tako, bilo interesantno. To je žuvederm, preparati su bili, možda su čak i kad je u pitanju hijaluron, mi inače radimo sa žuvedermom, možda jedan najboljih preparata. Izvanredno su nas dočekali, ali što je najbitnije, prezentovali i način proizvodnje i način upotrebe i tako dalje. Uglavnom, dobro mi to znamo, radimo, ali u svakom slučaju nikad nije na odmet. Evo sad, 5., 6., 7. čini se trebam da idem za Cirih, doduše sad ja da radim, ali isto u organizaciji, pošto sam ja jedan od njihovih, ajde kažem, promotera u smislu iniciranja, odnosno učenja mlađih. Nisam toliko star, ali ipak sazreo sam da mogu da učim mlađe i tako, sad idem u Ženevu, u Cirih. Tako da je to. Bilo je, kažem, interesantno, videli smo i nešto novo, videli smo kako se ti preparati fantastično rade, koliko je to sterilno, koliko je to čisto, tako da me to baš ovako iznenadilo i u svakom slučaju, kažem, dobro je otići videti. Spomenuli ste hijaluron za regije oko očiju, to je za cijelo lice. Šta je to što nam on... Hijaluron je zaista nešto, neću reći novo, ali nešto što u zadnjih 7-8 godina koristimo i tekako, ali što je bitno? Bitno je da se hijaluronski preparati sve više usavršavaju, sve više postaju stabilniji, ukrštaju se, tako da zaista postaju izvanredni u smislu i dobre prezentacije, odnosno dobrog rezultata i bez ikakve mogućnosti komplikacija, što je najbitnije. Dakle, nema mogućnosti komplikacija. Kad su u pitanju hijaluronski preparati, oni su tako i podeljeni, pa imamo hijaluronske preparate kojima radimo usne i kažem, i kod nas je došlo vreme, ne prevelike usne, onako prirodne anatomske, nazolabijalne bore, onda volumen perfektan, jedan preparat kojim radimo zigomatične regije i malo podižemo lice kompletno, odnosno u celosti. To je recimo preparat koji je trajnosti do 2 godine, što je isto izvanredno. Onda periorbitalna regija, te sitne bore, naravno, ne može se sve raditi na licu. Ne može hijaluronski preparat zameniti facelifting, da se prosto ne varamo ili da ne budu naši gledaoci u zabludi, ali da mogu osvežiti lice, da mogu, ajde kažem, odložiti neke hiruške intervencije, i te kako mogu. Kažem vam, mi koristimo ovde nekoliko tipova, ali je žuvederm taj koji po meni je fantastičan. Za sada ga koristimo i ne odskačemo od jeli, njegove upotrebe. Hvala vam, doktore. Hvala i vama. Dragi gledaoci, to bi bilo sve. Vidimo se ponovo za 7 dana.